Hvala lepo. Kao i mnogi druge stvari i doneta odluka pre 4 godine neustavna i nezakonita o otimanju penzija, kao i ovaj predlog zakona koji se donosi danas, je zasnovana lažima. I to je politika laži koja traje jako dugo i koja nanosi veliku štetu ovoj državi. Ukidanje, odnosno smanjivanje penzija je doneto kao obrazloženje jer je navodno Srbija u tom trenutku bila pred bankrotom. Mislim da srpska javnost zna da ja nisam ni miljenik tadašnje vlasti te pre 2012. niti sam ja govorio nešto dobro o njoj, ali tada Srbija sigurno nije bila pred bankrotom. Bankrotirala je dva puta, prvi put 1993. godine, drugi put 1999. godine, uz saučestvovanje većine onih koji sada sede u klupama vlasti i onima koji se sada kriju iza navodne opozicije. I to je fakt. Oštećeno je 700.000 penzionera, procene su od pola milijarde do milijarde koliko im je oteto para i to naravno treba vratiti. Ne verujem da je moguće uz zateznu kamatu, ali sigurno da će buduća normalna zdrava vlast naći način da obešteti penzionere kao što se to desilo i nakon 24. septembra 2000. godine i 5. oktobra 2000. godine. Ja čestitam građanima Srbije, onima koji su glasali i oni koji su kasnije pomogli da se to glasanje sačuva 18 godina od punoletstva jedne dobre ideje. Šta je loše? Dobro je što se ukida to smanjenje penzija, nije dobro što se dalje nastavlja sa menjanjem zakona koji omogućavaju da se penzioneri kao i svi drugi građani Srbije stave u milost i nemilost vlade na koju imamo poslednjih 6 godina, vlade koja je praktično politika jednog čoveka, a rekao sam, cijela ta politika je zasnovana na čistim lažima. Imamo po mišljenju Fiskalnog saveta dva do tri velika problema u ovom zakonu. Naravno, nemam vremena da govorimo o drugim zakonima koji su strpani u zajedničku raspravu, to naprosto i da imam vremena ne bi bilo pristojno, ali vremena nema. Član 9 kaže Fiskalni savet da se tom izmenom se de facto ukida formula za usklađivanje penzija i vladi se daje diskreciono pravo da odlučuje o usklađivanju penzija. To znači da će vlada da koristi to svoje diskreciono pravo na to da se igra pred izbora, oko teške situacije, oko potpisivanja, davanja Kosova na upravljanje ratnim zločincima sa one strane. Uvek kad nešto treba, bit će neko malo povećanje ili neko malo smanjenje penzije, zavisi od toga koja laž može u tom trenutku najbolje da se upakuje i da se proda građanima Srbije. Ukidanjem formule, kaže Fiskalni savet, Srbija bi napustila dobru evropsku praksu i degradirala svoj sistem na nivo najnestabilnijih penzijskih sistema u državama Severne Afrike i Bliskog Istoka. I ja apsolutno podržavam sve stavove Fiskalnog saveta koji su izneti vezano za ovaj zakon i to je, koliko se sećam, i dalje telo države Srbije i bilo bi dobro da vlada Srbije i poslanici vlasti budu pažljivi kada čitaju to što im piše Fiskalni savet. Druga tačka je član 37 koji dalje definiše to odokativno pravo vladi Srbije, odnosno vlastima u ovoj državi, a zna se odakle dolazi ta vlast, da u odnosu na svoje trenutne političke demagoške potrebe ukidaju, smanjuju, povećavaju penzije, dinamiku isplate, delovi itd. itd. Mislim da je to nešto što treba sprečiti i poslanička grupa koje pripadam je dala amandmane koje su vezane za tu temu. Ima još jedna stvar, to je da se u članu 41 ministrima nadležnim za odbranu i unutrašnje poslove, kao i šefu BIA, daje rok od 18 meseci, ponavljam, 18 meseci da usklade podzakonska akta vezana za beneficirani radni staž. Naravno da radni staž treba da postoji, naravno da treba da budu precizni dokumenti ko može da ostvari
taj način obračuna penzije, ali 18 meseci za Boga. Ja sam siguran da je predlagač, ovde prisutni ministar Đorđević, to rekao, uveren u nesposobnost ministra odbrane, ministra unutrašnjih poslova i šefa BIA da bilo šta mogu da urade za kraće vreme, ali našim amandmanom se to skraćuje na 6 meseci. Ja mislim da je i to predug period, ali da to stvarno ima malo više smisla nego tih 18 meseci. U BIA, pa možete svakome u BIA kome treba priznati beneficirani radni staž, za 18 meseci svakome možete pločice da zamenite u kuhinji i kupatilu, a kamoli da donesete mišljenje na tu temu. Šta da se radi dalje? Ono što je neophodno, to je da ova država, da pre svega njeni građani ponove mudrost, snagu, odlučnost i hrabrost koju su pokazali pre 18 godina i da time se stavi tačka na politiku laži. A da vam kažem šta su signali laži, to je sušenje usta po Wikipediji kao posledica straha, tera onoga ko laže da jezikom vlaži usne češće nego što je to normalno. Isteklo vam je vreme, gospodine Živkoviću. Povreda poslovnika, narodni poslovnik.